Čemanova porta. Nikad više robovi. Ovo je prodavnica. Turistička organizacija Pirot. Ha, ovo je dobro. Ovo je dobro. Molimo turiste da svoje smeće ponesu sa sobom. Odlično. Držite razdaljinu od 2 metra. Nosite maske. O, otvoreno! Bravo, šef! Ajde da te čujem i vidim malo kako si. Da, dobro da kažem. A, dobro. Ložite. Da, tako je. Kako radi? Pa. A? Jel uđe neko ovako? Pa ima. Za vikend? Za vikend ima. Da. A ovako? Pa, meštani, samo meštani. Je li ovo vaše ili samo... Ne, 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 to je, ja sam samo radnik. Samo radite to. A šta ima? Ima li ono što treba ljudima? Osnovno sve ima. Sve ima. Kapica, sol, šećer. Sve ima. Hleb? Hleb ne. Nema hleb. Hleb, mese ljudi još uvek mese, ili... Mese, mese. A znate šta me je iznenadilo? U Bistavskoj Režani. Da. Vi ste, ovo su sela gde prva asocijacija su ovci i mleko, ili tako, i kačkavalj. E tamo u Visočkoj Ražani sam video u prodavnici u rafovima mleko. Ja pitam ono tamo vašu koleginicu, rekao kako mleko, selo koje je poznato po mleku. Sad mi vi recite, nije valjda da i vi prodajete mleko? Ne. A? Ne. Nažalost, mleko ovde nema. Dobro, da dobijate, prodavali bi? Ne. Pa, jer ljudi imaju mleko ili... Pa, mahom, to ljudi za svoje potrebe imu. Nemaju za prodaju, ali imu za sopstvene potrebe. Tako da... Mleko niko nije da. Ni potražio da kupi ovde i ovde. Imate kafu? Kafe ima. Imate pivo, to se prodaje? Pivo, da. A, kad je toplo vreme toku, ispred zadruge? Toku leta imamo malo i više vrste, da sad samo imamo zečarsko. A kad dođe ovi turisti leti? Da. Jel tu bolje radite onda? Pa duže. Hm? Duže radimo, cijel dan. Da, i ipak promet je bolji. Pa malo na odnosu drugih dana, da. A oni nose svoje izgleda, a? Pa nije, pa piće ne nosi niko. Piće ne nosi. Ajde, hranu možda si ponese neko, da. Ali piće ne. A odakle se snabdevate? Pirot. I zimi kad je loše? Isto. A ovaj put opasan? To čist. A? Održavu, održavu. A ove stene tamo? E to, kad padne, dođu očiste. Ne plašite se kad tu prolazite? Pa mi smo tu odrasli. Tu ste odrasli, da. Tako je, da. A ovo što treba za, recimo, đubrivo ili nešto, to se oni sami snabdevaju ili vi naručite odavde? Ne, oni to si sami to. Dobro. Vi živite tu ili? Ne, ja sam meštanin sela Zaskovci. A, iz Zaskovci? Da. I dolazite ovde da radite? Da. A u Zaskovcima je li ima prodavnicu? Ja tamo isto radim. I tamo? A vi i tamo radite? Da, uveče u toku dana sam ovde i tako. Dobro, vi dođete ovde nekoliko sati ste tu? Pa eventualno, znači, u letnjem periodu, znači, kad ima turista, kad ima... Malo i duže, znači i do 8 sata, 9 da. Uveče. A u Zaskovcima znaju samo ljudi uveč. Kad ste tamo? Samo uveče. Uveče. Put je loš. Tamo nemamo asfalte. Hmm? Katastrofa mi je put. Katastrofa. Čime idete vi? Motorom. Motorom. A pančeti. Ja kažu ljudi da je najgori put do Zaskovaca. Jeste. Pa zimi, ja zimi, evo, peši se... Telefon. Samo imam snimak baš kako ja zimi putujem. Eto, kakav je veliki sneg bio. Pa čista on je taj put? Pa kada čista, eto kakav je. Po metar bankina sa strane. A ovako kad nema snega? Pa makadam. Evo ovako, makadam. I neravno je, kažu, užasno. Pa ima udarne rupe dosta, znači voda.
Ali ja sam to navikao i savlađujem. Da. Znači, dobro, ja kad zatvarate? 20 km savladam. Znači 10 u jednom pravcu i 10 u povratku 20 km. Pa vam plaćate onako? Pa ne, to mi ide u radnom odnosu. Pa gazda? Pa da, u radnom odnosu. Kad zatvarate? Dok ima ljudi, kad nema ljudi. Kad se smroči gotovo. Obično, sad ću nedeljom oko 14-15 ovde. Dobro, kako se zovete? Ja se zovem Jelenko. Kako? Jelenko. Jelenko, pozdrav. Mladenović. Svako dobro. Selo Zaskupci. Da, živjeli, bravo.